What's up my squad family, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas igramo neku najnoviju igricu. Najvjerovatnije niste za nju čuli, a možda jeste, ne znam. Ona je malo starija, ali je jako super. Zove se Battle Bay. Mi smo kod neki brodići koji se ovako pucamo, baš je strava. Danas sam je skinuo, evo imamo ova dva brodića. Samo što ne mogu ovaj drugi još da koristim, još nisam dovoljno veliki level, ali njega upgradeovo. Znači, fora je da eliminišeš tim, ti ovdje igraš protiv, znači, ostalih brodići, vi ste upucate, imate tank, imate topove, mitralj, ne znam nije koje je to oružje, ali baš je super. I cilj je da vaš tim pobedi. Dobit ćete onda neki super nagradu, možda neki box, što je jako cool. Evo ga sad se učitava, evo da možda da vidite koji ste, ja sam akademik Kudo iz Srbije, evo ga. Stvorili smo se, znači evo mi se pokrećemo. I da mogu kliknem ovaj auto i onda će da se sam pokreće. Ali neću, mislim, može, ali neću. Ok. Da idemo ovdje. Da ima nekog u visini. A ne tamo. Baci ovdje bombu. Ok. Pogodili smo nekog. Spremaj se da pucaš i pucaj. Rašu samo. Ok. Ovo je jako blizu, moram se udaljim. Nikad nije dobro da budete blizu nekog. Bacimo na ovo bombu. Dobro. Ovdje možda vidite vaš tim. Moram da nekog malo ispucam. Lepo. Dobro. I raš. Dobro. Samo što ga nisam ubio. Idemo vam. Cilje puškom i pucaj. Ljudi, ubili smo jednog, znači, ladna. Dobro, bio. Čekaj, evo ga. Pucaj, ok. Primijetio me. Ne primijetio, nije, ne znam. Ma definitivno primijetio mene. Dobro, ovo mašim. Namjer da držite rastojanje dok se pucate, to je najbezbednije, a onaj približava mi se. Neću njega da pucam. Dobro, aj sam se mi slonila. Ubili su nekog našeg. Bolje se sklonim. Bacimo ovamo. Nije upio, ok. Pucaj. Ovako ti da bi zemljeno. Ne mogu, ide iza. Izbjegli smo. Dodge, ne. Vrati se. Nemoj. Divota, jure me. Ljudi, jure me. Au. To nije kulturno. Baci ovdje bombu. Ok, možda se izbavimo, ne znam, ali dobro mi damage prave. Shot, moram da bežem. Ne, naciljali me. Fuck. Pobeći ću, mislim. Fuck, gdje ste? Ja sam jedini ljudi preživao, kao što vidite, moj tim je skroz pomalo. Pa ovo nema fora da ti da preživim. Baci ovdje bombu. Bar ako umrem da povedem nekoga. No, nema šanse, damage, evo da. Kao što vidite ljudi, pobedili su, ali su rasadili. Kao što vidite, svi smo mi pomrali, samo njih 4 nije.
Njih 4 živa ostalo, wow. Ali su nas čoveče. Ovo je baš patetik. Ako me neko mene pita, znači, wow, su nas blokidali. Obično se desi suprotno, ali wow. Prosto nisam imao dobre saigrače i eto što se desi. I am lose, da ima neku nagradicu da kupim. Nešto da klajmujem. Canon Specials, ok. Sve što je besplatno je strava. Ne možemo se dole da povećamo. Ne. Nećemo ni sve. Da mogu što da upgradem, mogu i shield da upgradem. Upgrade. Ne, ipak ne, skupo. Neću da daje moje pearls. Neću da daje moje perloven. Šta je ono? Čekaj, nešto da može se stop. Stavimo ovo. Stavimo ovo. Ok. To može ovo da stavi. Ne može to. Ovo. Da možemo ovo da stavimo. Ne može. Ne može u Minecraft. Ajde da diramo ovaj speeder neki brod. Možda da je jako brz, ajde da sad nikad s njim nisam igrao. Ajde da diramo game, ne znam. Nemam na njemu nikakav shield, ništa nisam pojačao, onaj brod stari je definitivno bolji, ali ajde probamo, ovo je kao brži, koliko je to brži i da li je bolji. Nije da reći da je bolji, dobro, droped, dobro, tamo se bolji. Wow. Ok, ovdje ima neki Rusi i ovo Brazilci, Srbi, ima dosta u ovoj igri će imati Srbi. Pa brže su, moram da priznam, već vidim poboljšanje. O, sad nam ovo je boost, to je boost. Ok. Ok. Ao, nemoj mene se mi dogadiš. Fuck. Ej, ja uključujem boosta, a idem ka steni. Ok, puce ovo. Zapaljenje. Mora sada da bude gotovo. Ok. Uključi boost. Puca ovdje. Bam. Ako nije mrtav, mora. Čekaj, krij se za stene. Neću. Ne, pogrešan tip. Iza njegova. Da mogu da ga pogodim, ne pogodim njega. Au. Boostaj. Sada ću da ga šatam. Ok, ne možeš da mi pomagniš. Ajde, učitaj mi se, moram se učiti oružje. I moj si. Ne, nije moj, ima heltovo se. Neće da si meni heltuješ. Ok, kill. Jedva, patetik, stvarno, first kill. Mama, nemoj ti meni, ja sam čuveni ubica, nivo first kill. Ovo je 28. kill u epizodi. Boost. Ide me putić, ide me šata. Ne može da me ovako šata. Ok. Baš mi se ovaj brodić. Baš je brzo, onako i cool. No dobro. Čekaj. Pucaj. Ups.
pogodi svoga, ali skinemo damage. Evo ga ovaj ovdje, evo ga ovaj ovdje. Ovaj ima malo healtha, puca ovdje. Dobro, može da bude drugi kill, drugi kill. Još zapalio sam se, mrzim kad se to dešava. Lada, može se zapalite. Puce, au, što se desi? Što se desilo? Oh no, evo ga ovdje. Boost. Ćao. Moram da se odboostamo ovdje. Au. Ubiće me, ne smije da me ubiju. Odboostaj, speed upuj me. Moram iza stene, beži za stene. Ko me ovoliko damage-uje, jebite govna. What? Nije pošteno. Ljudi, ako ste ova epizoda, lajkujte video, ja ću da završim, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I da, pobedio sam, ako neko pita.